Ćao! Šta nas to čeka u nedelji od 21. juna do 28. juna? Saznaćete ako odslušate ovaj video do kraja. Kao prvo, nadam se da vam napeti aspekti od prošle nedelje između Sunca i Neptuna, kao između Saturna i Urana, nisu bili previše teški. Imali smo 2 teška kvadrata i nadam se da su vam oni doneli korisne uvide i razrešenje nekih starih problema. Tokom ove nedelje i dalje ćemo biti pomalo zagledani u prošlost. Preokreti su na pomolu, jer ove nedelje u sredu, 23. juna, Merkur kreće ponovo direktno. Samo okretanje Merkura se uvek osjeća nekoliko dana ranije. Vrlo često je nekoliko dana energija nestabilna i može da donese neočekivane preokrete. Zato od ponedeljka imajte to u vidu i pripremite se za moguće neočekivane događaje. Kako je Merkur u Blizancima, to ćemo najviše da osetimo kroz polje saobraćaja i komunikacije. Nekome je moguće da ode na iznenadni put koji mu je ranije bio odložen. Nesporazumi u komunikaciji su ponovo mogući. Zato budite pažljiviji. Lako se upadne u zamku da nešto mislimo, a drugo izgovaramo i time nastane konfuzija. Ova nedelja je za razliku od prošle više yin energija, više ženska energija. Sunce u ponedeljak 21. juna prelazi u ženski znak Raka. Pored toga, u ponedeljak će i Venera u Raku da napravi trigon sa Neptunom u Ribama. Jedna nežna ženska energija će dominirati od samog početka ove nedelje. Kako će na kraju ove nedelje i Venera da promeni znak, iz znaka vode da pređe u vatreni znak lava, to nam je takođe potvrda da ovoj nedelji verujemo svojoj intuiciji koji je u osnovi ženske suptilne energije. Sunce u svakom znaku nosi važnu poruku za nas, to sam više puta rekla. A Sunce u Raku nam nosi poruku da otvorimo svoje srce i osetimo duboku bliskost sa drugim ljudima. Ne možemo sa svima da budemo bliski, ali sa najvažnijim ljudima u svom životu treba da se povežemo na jednom dubljem, suptilnijem nivou. To mnogima nije tako jednostavno niti lako. Nije isto kada pored nekoga živite, ali se osjećate daleko ili udaljeno. Bliskost je dar koji su neki dobili svojim rođenjem. Ako vi ne spadate u tu grupu ljudi, onda je ovo prilika da vežbate. I bliskost može da se vežba kao i sve drugo u životu. Vežbajte da budete pažljiviji prema najbližim ljudima u svom životu. Probajte da ih više slušate, a manje govorite. Probajte da u svom telu osetite šta oni osjećaju i žele. Rak je znak duboke intuicije i sećanja. Mesec koji vlada znakom Raka, gde će Sunce preći, će biti u znaku Škorpiona u ponedeljak i to u izazovnim aspektima sa Uranom i Saturnom. Mesec je vezan za naše eterično telo i nosilac je svih naših sećanja, bilo da su to sećanja naše genetike ili su to sećanja iz prošlih života. Odavde vidimo da će se kod nekih osoba, kod onih osetljivijih osoba, probuditi osjećaj straha i depresije. Ovo može da bude strah od bolesti, nemaštine ili gubitka neke bliske osobe. Ipak, treba da uvek budete svesni da je to samo jedan nivo realnosti koji je vezan za materiju. Materija u kojoj mi živimo je vrlo inteligentna. Ona je osnova u kojoj vibriraju sva stanja svesti, ali pored fizičkog stanja i pored fizičkog tela, mi imamo i druga tela koje su mnogo suptilnija i nežnija. Dok je fizičko telo vezano za budnu svest, eterično telo nosi našu kosmičku svest, a astralno telo božansku svest. Svi ovi oblici svesti vibriraju u materiji, ali mi obično prepoznajemo samo stanje budne svesti, što je stanje našeg fizičkog postojanja. U znaku Raka na 15. stepenu imamo mesto egzaltacije Jupitera. To je zapravo i mesto gde se sva ova naša tela ukrštaju i povezuju. Tako preko ovog stepena mi možemo da uspostavimo komunikaciju sa našim božanskim delom. Anđeo koji vlada od 0. do 5. stepena Raka je Leuvijah, koji ima planetarnu prirodu Saturn-Jupiter. Njegova glavna svrha je da nam podari sjajnu inteligenciju i dobro pamćenje. To je u skladu sa prirodom meseca koji je nosilac sećanja, kao što sam i rekla. Uloga ovog anđela je da nam pomogne da duboko uđemo u materiju, ali da pri tome ne zaboravimo na svoju svetlosnu prirodu, koja nije materijalna, odnosno da ne zaboravimo da mi imamo i druga suptilnija tela koje vibriraju na jednoj višoj frekvenciji. Nama je Zemlja mesto učenja i svrha rađanja, ali mi često, kako sve više ulazimo u materiju, zaboravljamo svoju svetlosnu prirodu i odakle smo došli. Često nas neka želja toliko povuče da zaboravimo odakle ona zapravo i došla i zbog čega je došla i zbog čega nešto želimo. Ovaj anđeo nam tako daje snagu da se povežemo sa svojim svetlosnim korenima, sa svojim nežnijim bićem, sa svojim višom svešću.
Na praktičnom nivou to znači da osobe koje su rođene na samom početku znaka raka su po svojoj prirodi sposobne da komuniciraju sa različitim tipovima ljudi koji su potpuno različiti od same osobe. To su nežne i prijatne osobe koje su toliko tople da mogu da razumeju svakoga i svakoga da vole. One su jako pod uticajem ovog anđela. Kao što su Saturn i Jupiter u osnovi jako različiti, ali usled njihovog delovanja mi imamo društvo i državu u kojoj živimo. Tako i mi treba da naučimo da prihvatamo svaku različitost kao deo svog iskustva. Naš cilj u svakoj inkarnaciji da zaronimo duboko u materiju, ali da budemo svesni da nismo samo fizičko telo. To je glavna poruka koju dobijemo na samom početku nedelje. Iz ove perspektive, kvadrat meseca sa Saturnom i opozicija sa Uranom, koji ćemo imati u ponedeljak, nam otvaraju jednu drugu perspektivu i mogućnost da umesto da budemo uplašeni ili da budemo depresivni, mi prihvatimo svaku situaciju mnogo mirnije nego što bi to obično uradili. Ovo je vreme za bliskost i razumevanje, a ne za konfrontaciju i sukob. Takođe, u prilog svega ovoga što sam rekla, govori i trigon koji će formirati Venera sa Neptunom. Ovo je nedelja kada treba duboko da verujemo svojoj intuiciji. Uklopiti intuiciju sa zdravim razumom je kao da pravite most između Saturna i Jupitera. Sa jedne strane je odgovornost i obaveza, a sa druge strane lakoća i duboka vera koju Jupiter predstavlja. Naravno da skladan aspekt između Venere i Neptuna uvek ukazuje na kreativnost i ljubav. Ako ste slobodni i pri tome ste rođeni u vodenom znaku, ovo je kao stvoreno vreme za novu ljubav. Ovo je vrlo romantično vreme za rakove, ribe i škorpione. Kao što sam na početku napisala, u sredu 23. juna Merkur kreće direktno, a mi ćemo ujedno imati sjajan trigon između Sunca i Jupitera u istom danu. Ovaj trigon između Sunca i Jupitera spada u jedan od najsrećnijih aspekata, tako da će se sreća osmehnuti osobama rođenim u znaku ili poznaku raka, riba i škorpion. Odličan dan je za osobe rođene u znaku bika. Ovo je kraljevski aspekt i zato ga iskoristite na najbolji način. Kako će tog dana i mesec biti u znaku strelca, mnogi će biti inspirisani da negde daleko otputuju. Ovo je odličan dan i za poslovnu saradnju sa strancima ili sa osobama koje su nekako vezane za inostranstvo ili dolaze iz inostranstva. Sigurna sam da će svako od vas prepoznati ono što je najbolje za vas. Već narednog dana, u četvrtak, 24. juna, mesec prelaze u znak Jarca, odakle će praviti opoziciju sa Suncem i mi imamo takozvanu fazu punog meseca. Pun mesec u Jarcu ukazuje da će mnogi imati pojačanu ambiciju i potrebu da se iskažu na poslu. Ovo će najviše da osete osobe rođene u znaku ili poznaku Jarac, Devica, Bik, Rak i Riba. Ove osobe će posebno biti motivisane da budu zapažene na svom poslu. U petak, 25. juna, Neptun kreće retrogradno. U jednom dužem vremenskom periodu ćemo imati 4 retrogradne daleke planete. Jupitera, Saturna, Plutona i Neptuna. Ovu retrogradnost Neptuna će najviše da osete osobe koje su vezane za svet umetnosti, religije ili medija. Takođe i sve osobe rođene u znaku Riba, Device, Strelca i Blizanaca. Kako je Neptun daleka planeta, ova promjena njegovog kretanja iz direktnog u retrogradno kretanje neće imati toliko veliki uticaj, osim ako je kod vas Neptun postavljen na vrhu 1., 4., 7. i 10. kuće. Ili je vladar vašeg horoskopa, što znači da ste rođeni u znaku Riba ili još češće u poznaku znaka Riba. I na kraju nedelje, naša kraljica i čarobnica Venera u nedelju 27.6. prelazi u znak Lava. Šta će nam ona doneti u narednih mesec dana, koliko će boraviti u ovom vatrenom znaku? Saznaćete u mojoj narednoj hronici neba koja će biti od 28.6. do 5. jula ove godine. Eto, dragi prijatelji, ovo je bila moja nedeljna prognoza i kao što vidite, očekuje nas vrlo uzbudljivo vreme. Imamo prelazak Sunca u novi znak, imamo i Veneru koja prelazi u znak Lava. Svakako je vrlo inspirativna nedelja ispred nas. Iskoristite na najbolji način. Iskoristite da otputujete negde, svakako i Merkur kreće direktno. Ja vam želim da odete na neki lepi odmor ako niste bili do sada, jer svima nama je to bilo potrebno i svima nama je to potrebno zbog ove korone koja jako dugo traje. Ako vam se naravno sviđa ovo kako ja radim, šerujte ovaj video, lajkujte i pritisnite ono zvonce ili subscribe. Takođe, ako ste već na Facebooku, priključite se moje grupi Intuitivni genije. Toliko od mene, a mi se čujemo i vidimo uskoro ponovo. Pozdrav za sve.